Diži Vukas, bravo Vukas, bravo Vukas. Leđa Boćo. Mala Boćo. Sam njih volite na poslovini i samo okreću strane. Bravo Laki, bravo Laki! Bravo, ajde! Do sutra vode 1-0, do sutra će da guraju šota šota. Zašto da? Čuvaj, nemoj da postavimo, jedva dođemo gore.
Kaže ono što sam, kaže igram iz prve, jedno iz prve, sem ono kad sam kolena hteo da vratim. To je jedino. Onda nisi mogao dati. Jedino. Realno nisi mogao dati. Znači sam odigrao tu, ono kad je ispucao, ja vidim, ja me kolonom spustio, ja nisam ni vidio ovoga levo s ove strane, pa uša ispred ide i uz ovo. Ajde, ajde! Desna, desna! Bravo! Konja na strani, na beka, lidač u sredinu i gotovo, mislim, što je tu treba pametiti. Izbacio lidač, zašto mu nešto kao odgovorio? Špica da igriju. Ja u špicu, Ranča špic i Luka špic. A stavi na stavi ja. Bravo, Žek! Vidim sve da se dinu terena, nema je faktično. Lukas, leđe gledaj, Lukas. Lukas. Ajde, sad, ko
On gdje će ni glavu. Koči, plavi! Tuzo. Tuzo ima jedan od najboljih pokova. Mali metar života. Fantastičan je. On, ej, ja kažem, on je zašao. Svaki dinar koji traži, on je zaslužio. 100%. Pričaj. Ja kažem, kurac. Kurac. Da je traži, ne znam šta, kurac. Vladno. A sad ovo do sada kod nas. Napadni ga. Offside! Ok, dobro. Kapitan je zabrnik stoje, oni čekaju. Energiju dobiju tu. Oni kad su bili plavi, to je on baš naj sviđa. Evo, sam! Bravo! Igraj! Leđa! Ej! Igraj! Imamo tri vezna! Budi da kreiram! Možemo ovdje po boku da probim! Sada vodiš igra! Prvo punišu, pa sad ovoga, sad sa ovoga. Samo treba neko ima licencu i lazu da vodi. Ko ima? Nema niko. Leđa! Nemaš izbora, to je tu, koliko si išli od toga, koga šta ne znaš. Vraćaj, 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 v
I to njihova trojica stoje sami sredini. I Neko je bio na petercu. Može sad kad bi gledao. Ja mislim da je ja mislim da je nije. Može biti tako. Pa nije za njega, šta bi? Ajde. Ajde. Ili osim moć. Mislim da je gome. Živi zid gome. I da, e, ali tri igrača nikova su bila tu. Tri. Leđa
Čutim, bodrim ga, ajde šefe, bravo, daćemo ga. Čutim, čutim, više bre kurac, više. Ajde Čika bre! Igrajte, plavi! Evo je! Evo je! Jo, mali! Bravo, bre! Bravo! Ajde, plavi, ajde, plavi! Bravo, Baki, bravo, Žika! Bravo, Žika, bravo, Žika! Ajmo, momci! Ajde, bre! Evo je trekla, evo je trekla! Ajde, bre! Ne sršajte ga ništa! Nemoj! Kinite, bre, umrite na terenu! Kurac, bre. Ovdje znači, nemoj ti bolo se spomniti. Ajmo, bre! Ajde, Žika! Ajde, bre! Ajmo, Gucica, diži, bre! Ajmo, Gate! Ajmo, svi, jako! Svi! Evo je, ajde! Tu! Tu, Vuki! Prva stojak! Bravo, bravo! Naša, naša! Bravo, naša! Bravo! Bravo! Igraj, igraj, znači, znači, igraj! Bravo, pa ti klimaš glavom, bre! Ti klimaš glavom, da si vidio! Pičko jedna, bre! Dobro, dobro, igraj, igraj, ajde! Igraj, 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 ajde, igraj! Sad, sad! Pomoći! Ti viš dobra! Ajde, Čika! Bez reći! Bez reći! Igrajte! Moj, gledajte, sudi, jebe, sudi! Kiste, evo, pogledaj, 11. ranima izbaci! Ajde, plavi! Ajde! Počo! Sad si ušao, ajde! Pobegla, mogu se. Lajke to. Luka si nije dao, ajde. Pitak Marka da što ne radi. Sigura! Kaže, samo jedno sam istavio. Ajmo, Vuki! Ajmo, Vuki! A šta? Điđo, bez kartona igraj do kraja, aj molim te. Aj za mene, molim te. Namesti se dve lopte da dobiješ kak treba, dve! Pričaj, plavi, samo pričaj, ajde! Da se kamera čuje se na Nema, nema, mađe, molim te, mađe, molim te ko brat, molim te ko brat. Ja sam tako to da radim, ja sam tako da radim, ja sam tako da radim. Nemoj sad, nemoj da pravim tvrdu. Ne ode! Može, Bojke! Ne, Thank you.
Ajde,
Bravo, Baki, bravo, Baki! Gigio, bravo, Bakero! Ajmo, Gigio! Druga! Alo, karton! Karton! Bravo, plavi, bravo, plavi! Pričaj samo! Bravo, bravo! Kartoni više, koji ti kurac, samo kartone deli. Majku ti jebe krvavu. Dobro, nema veze, brate. Dobre, Baki, dobre, Baki. Pa nema veze, ostani još 3 minuta, staneš. Ja 3 minuta sad tu uzvam. Znaš, šutni, daj mu dobre! Ajde, ja vidim! Ajde! Šut! Bravo, Mali! Vidite, pičku mati! Sve to kada mu dao to da bi ga dali.
Kad sam teo Điđe odgrat ono koleno, e tu mi, i onda mi je rekao da ide. Znamo svi ovo, brate moj, da, koga sa Aleksa? Ima stavu! Jeste! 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 Jeste!
Hey, Mike!